Zdravo svima! Kako sam je običavala poslije mog putovanja u Rusiju, ja želim da vam odgovorim na nekoliko pitanja koje vi mene ostavite u komentarima ili napišite meni na Instagram. Dobila dosta pitanja tiče Rusije. Posljednji put sam bila u Rusiju pre 1,5 dana. Išla sam koljima sa mojom drugaricom, zahvaljujem njoj na tome. Alja, pozdravljam tebe puno. Ti si mi baš pomogla u ovom putovanju. Mi s njoj putovali 3 dana. Dan vozili, noć spavali. Šta tiče tog putovanja, ja vam sada pokažem neki momenti koje bili kod nas s njom. Hvala Bogu sam sačuvala ovaj video, ima dosta materijala, možda poslije nekada montiram ovaj materijal. Vam sada samo nekoliko momenata. Модно? Кто-нибудь так ходил? Аня, где мы? Мы нalazimo 100 км от Польской. Смотрите, какие у нас одеялки. Где ты тут отрыла? Как в школьном лагере. Ох, Беларусь радует. Кто умывается от Мавелонте, это только... Нет ни одного отеля, это какой-то кошмар. Мы решили поспать. Свет гаси. Welcome to Russia. Evo, mi smo stigli u Sankt Petersburg. Znači, bilo to vrlo zanimljivo. Nije bilo nam dosadno, bilo nije lako. Ali ja mislim da kod koga ima takva prilika da idete koljima, obavezno iskoristiti ovu priliku. Jer ti kad ideš iz Srbije u Rusiju, ti prolaziš 6 carina, 6 država. To lepo. Put sam ja išla avionom. Prvo, korona. Carine su neki u Evropi zatvoreni, ne možemo da prođemo. Drugo, to mnogo brže. Treće, ja morala u Rusiji putujem i u drugi grad, u grad u kojem sam rođena i ja se nadam vi vidjeli ovo video. Išla avionom da bi lepo funkcionišila. Lepo funkcionišila. Ne znam da li pravilno rekla. Znate šta ljudi, bilo mnogo hladno. Bilo mnogo hladno, ali u suštini bilo nije loše, mislim, ja brzo navikla. Ali kad ideš iz plus 20 u minus 20, to je... Imaš osjećaj da nešto tebi se promenilo. To je minimum što mogu da kažem. Ako vi želite da odete u Rusiju, ako ste toplo neobučeni, nema šansa da vidite grad uopšte. Ni Moskvu, ni Sankt Petersburg, ni bilo neki grad, jer mnogo hladno kod nas zimom, definitivno. Ja mislim da to znate. Šta tiče, na primjer, nekih testova korone, sve to se lako se radi, nema nikakvih problema, radite test ovde, dolazite tamo ako ste državljanici ne Rusiji. Ako ste državljanic Rusiji, vi znate šta radite. Let je, pa ima različitih aviona, možete da idete preko Turskoj, možete idete preko Moskve u Sankt Petersburg. Ako idete u Moskvu, možete direktno da idete. Cene su različne skroz. Ako vi idete preko Turskoj, to duplo jeftinije. Ako idete direktno do Rusije, to duplo više košta. Vidite po vašoj mogućnosti. Bitno da ne bude problema sa ovim testama i tako dalje. Obavezno pratite informaciju jer sada svaki dan sve se mijenja. Ovaj put meni je bilo mnogo interesantno, bilo mi je mnogo lepo. Ja sam kao da se sklopila s Rusijom ovaj put ovako jer bila sam 2 nedelje, nisam bila 2 nedelje odavno tamo. I
Možda bilo mi lepše zbog toga što je imala neku cilj da odradim neke obaveze, to prvo. Drugo, ja sam imala cilj da snimim dovoljno materijala da bi poslije vam pokazala ovu lepu Rusiju. I ja sam to sredila i želim da zahvalim ljudima koji mi pomogli u tome, da ju hvala u pomoći i podrške što sam mogla to da završim lepo zbog vas. Sada mi ćemo da vidimo pitanje, samo trenutak. Hvala vam puno što ste i ostavljate u komentarima i sve to još jednom vam zahvaljujem. Kako na tebe utiče Rusija? Kako ona na mene utiče? Interesantno. Ja osjećam sebe delom Rusiji, naravno, kako drugačije nikako, pa je i delom Srbiji, naravno, već. Mislim, lepa, ona mi daje puno nekoj jakoj snage i energije, tako mislim. Puno uči, razmišljamo nekako drugačije. Definitivno znam da to je ogroman plus u životu ako si znaš šta je to Rusija. Da. Šta si tamo osjećaš? Osjećam ovu većinu globalizama nekoga kad tamo nalazim. Ova brzina i kad ti sve ovo shvataš, vidiš i ti uključuješ se u to, znači ti imaš jaku koncentraciju. Koncentraciju osjećam u Rusiji, sigurno. I ubrzavam se, kako fizički, tako i mentalno. To. Zašto ne živiš u Rusiji? Pa ne znam. Ja možda bi živjela tamo i živjela bi ovdje i živjela bi na dve zemlje. Neki period bi živjela ovdje, neki period tamo, neki period u nekoj drugoj državi. I ja mislim to normalno. Kad si znaš da tvoja mogućnost da budiš bilo gdje, da isprobaš bilo šta tiče toga, lokacija za život. I mogu da kažem na današnji dan ne bih tamo živjela za stalno, jer srpska energija meni bliže meni, moje duše, nego ruska. Da li nešto promenilo u Rusiji? To je pitanje bilo na ruskom jeziku, ja sam probala da ga prevedem. U Rusiji, znači moj pogled na Rusiju sada, kad sam sada došla, jer dugo nisam bila, po energiji Rusiji, da li je ona se promenila, ova energija? Pa jeste. Promenila se i jako. Možda to tako korona utičala na narod, na zemlju ili šta, ili prosto prošlo neko vrijeme ili ja dugo nisam bila, ali mislim možda je sve ukupno. Stiglo vrijeme, neko vrijeme, nečeg novog stiglo. I mislim svaka država je promenila sada. Ja imam takav osjećaj. Zašto ti voliš Rusiju? Kako ima zašto? Nema zašto. Ima prosto. Da li voliš, da li ne voliš? Puno ljubim, na ruskom rekla, puno volim ovu državu. Pa volim prosto. Kad ti nešto voliš, ti ne voliš to za nešto. Tako je s čovekom, tako je s tvojima roditeljama, tako je s tvojoj zemlji u kojoj si rođen. Ili da, ili ne. Ne može biti zašto. Ja volim Rusiju. Imam divan plan. Mi ćemo da putujemo s vama. Mi ćemo da putujemo s vama sigurno, jel? Ja planiram da odem u neki gradovi Srbiji, na primjer Novi Sad, Zrenjanin, Kraljevo, Čačak, Niš, otišla bi na Zlatibor, znači bilo gdje, u neko selo, u neki grad koji ni ne znam, jer ima šansa da ne znam dosta gradova. Ako ste vi zainteresovani
ako ste vi, kako to da kažem, ako vam zanima to, ako vam to zanima, javite meni. Ako se nalazite u nekom gradu, vi gledate moj kanal iz nekog grada koje sam sada nazvala ili koji ne znam, ja bih voljela da vidim vas u ovom gradu, ovaj grad, i sredit ćemo neku lepu, interesantnu istoriju o tom gradu. Ja se nadam da ću da putujem i u Rusiju, možda letom, Otišla bi u Moskvu, moramo to da snimimo. Tako da i ostale neke gradovi, malo veći, malo manji, sve ću da vam pokažem. Hvala vam puno, pratite mene, ostavljajte komentare, ja vas volim.